17. juna 1862. godine dogodilo se bombardovanje Beograda sa početkom u 9 sati ujutru. Trajalo je do predveče i pričinjena je velika materijalna šteta. Posle incidenta na Čukor česmi od 15. juna razvili su se veći sukobi Srba i Turaka tog dana u kojima je bilo više ljudskih žrtava i sa jedne i sa druge strane. Posredstvom velikih sila sklopljeno je primirje u ponedeljak 16. juna i turski nizami vraćeni su iz varoši u utvrđenje. Turci su bili nezadovoljni ovakvim rešenjem situacije i pritiskali su Ašir Pašu, turskog zapovednika, da bombarduje Beograd. Tako je utorak oko 9 sati ujutru, kada je išao svečani sprovod povodom sahrane Terdžumana, Sime Nešića i poručnika Ivka Prokića, poginulih 2 dana ranije, počela pucnjava topova iz tvrđave na srpsku varoš. Pucnjava je trajala skoro do mraka, polušen je veliki broj srpskih kuća, poginulo je i ranjeno više ljudi. Zahvaljujući britanskom konzulu Longworthu, bombardovanje je prestalo i prešlo se na mirovno rešavanje problema. Knez Mihajlo Obrenović tih dana je bio odsutan iz Beograda, stigao je tek u Beograd kada se bombardovanje već završavalo. Isterali smo turske spahije i trgovce, isteraćemo i ove švapske investitore. Tuđe nećemo, svoje ne damo.